ovo, ljudi moji, skočila nafta, skočio benzin, skočila struja, skočio leba, skočilo ulje, skočilo žito, još nije skočilo i to će skočiti. Pa koja je tajna naših štale? Koja je tajna naše štale? Koja tajna? Koja je tajna? Ovo je krava. Jer mora biti zdrava. Daje mleko, daje sira. Jeda samo seno. Drugo ništa ne dajemo, jer nemamo. Neće niko da pomogne seljaku, neće, sami se snalazite. Ovo je svinja, ovo je svinja, ovo je svinja, što daje šunku, što daje čvarke, daje malo i masti, jede svašta što joj damo. Nema kolesterula, nema kolesterula, jer mora biti zdrava, mora biti zdrava. A što bi ja volao da budem predsjednik, pa tačno već vidim mene, uđem u ono dvorište kad se preselim u Beograd. Odmah se desne strane čim se uđe, tu bi digo jednu štalu sa kravama, pa bi digo pored toga odmah dupli svinjak, a ovce bi iza kuće bi ih držao, iza kuće, tamo je lepa trava, pa pustim one piliće, a oni Bog ti jadu onu travu, pa ja bi se obogatio samo na toj zdravoj hrani. Samo odem na pijacu, sve bi prodao, ali sanjam, šta da radim. I ja moram biti zdrav, moram biti zdrav. Sad ne znam gde sam stao. Aha, ovo je ovca, daje jagnje, daje vunu, a nema sa čim da je hranim. Ovo je koka, što daje pile, daje kriza, daje patak, daje jaja, domaća jaja. Moram biti zdrav, treba imat jaja. I šta ćemo sad? Ha? Ni ja nemam knjižicu.